Pa da podsjetim sve vas da smo prilikom obilaska asfaltiranje ove ulice i otvaranja konačno Kozaraške ulice kod Čerge, popularno nazvane tako raskrsnice, obećali tri stvari. Da ćemo rešiti imovinske odnose i da ćemo srušiti ove kuće i spraviti ulicu, napraviti parking prostor. Evo, to se sad radi. Da ćemo asfaltirati trotoare u ulici Vojvode Putnika, upravo se radi i obići ćemo ih, i da ćemo u romskom naselju napraviti igralište za decu i za fudbal i košarku, i to se radi. Dakle, mi smo ljudi koji ispunjavamo ono što kažemo, mi smo ljudi koji držimo svoju reč i zato pažljivo pričamo u mesnim zajednicama i selima gde obilazimo šta kažemo i šta obećavamo, jer za toga stojimo. Pored toga, hoću da kažem ljudima ovde da se ne brinu, da neće biti nikakvih zgrada. Ovde će u narednom periodu biti jedno lepo igralište za decu i parkovska površina i najverovatnije ćemo za stanare ove ulice gde sada stojimo napraviti jednu okretnicu za automobile. Tako da ćemo ovaj prostor ovde upotpuniti, oplemeniti i mislim da će svi biti zadovoljni. Hoću sada da najavim još nešto, a to je izgradnja kružnog toka kod raskrsnice Čerga. Imamo još malo imovinskih problema. Jedan od najvećih imovinskih problema je rušenje romskih kuća prema starom Pazarskom groblju. Već smo ugovorili da im se prave nove kuće i očekujem da u narednom periodu i to bude rešeno i da ovde dobijemo jedan lep kružni tok.